I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas na Hockey Channel, kao što vidite igramo sam na Barkonex saziju ljudi, sa nama je tu Fazi. Pa gdje ste decu? Znači, lik nije mogao da snima sa mnom zato što nije imao nekih problema i nije imao vremena i tako to, pa smo sad ugrabili, to je sad je on ugrabio vremena pa rešio da snima sa mnom. Kao što vidite ljudi, u Hitman bazi smo, znači koji igra na Balkanski saziv zna da je Hitman baza, znači uzeo sam lidera, znači menjam lidera ko čarape. Čas treba bude mamo, čas supporter, čas ovo, čas ono, jao, to znači, sve nešto levo. Znači evo nas trenutno u Hitman, znači realno da vam kažem, znači Hitman vjerovatno ću da ostavim, ali možda se desi da tokom sutrašnjeg dana da ću da uzmem lidera Teca ili Los Surenosa, vidjet ćemo kako bude. Znači, organizacija Hitman je stvarno ekstra, znači nije mi dosadno u njoj, ali problem je to što ima nas puno, znači puno članova sam već ubacio, znači sad ću vam pokažem slotove, evo danas sam dobio lidera i ima 32 slota već, evo, znači puno je sve, znači na TeamSpeaku razbija nas ovaj, nema mjesta u stvari da se uđu na TeamSpeaku u sobe, to sam te da kažem, u sobu, pardon, tako da, ono, a i, znači, bilo bi realnije da može Hitman nešto da roba, onda ne bi sam nikad ostavio realnu organizaciju, ali šta je tu, znači, pokušat ću dužan Tec ili LS13 ili neku bandu, mafiju, ako ne, ostajemo Hitman, znači. Ali ako uspijemo, bit će dobro za nas, moći ćemo da robamo i sve to. Opa, ajmo port. Dobre, evo Fazi uzeo metu na skopil, da će 30.000 ljudi. Dobro, čekaj da pitamo ovog, jesi TS. Dobro, ljudi, ajmo idemo na Schofield. Samo bi imao, jedima zadatak, evo ga. 2.9.6. Znači ljudi, danas je bilo 21 hažurka, bio je money up, level up, znači... Schofield je negde uničio i zemlju, tako da teško ćemo ga naći. Dobro, znači evo, rekao sam mu kako šta, znači evo je baza Hitman, što je jako dobra baza, samo sekund, nismo im pokazali bazu, znači ajmo da im pokažemo bazu, samo sekund, hteo sam da uzmem misiju, ali ne znam ni da sam ju uzeo, valjda sam ju uzeo, samo sekund, port tabla da vidimo, daj zadatak, nema zadatak. Dobro, evo je znači baza. Znači baza razbija, evo se, ovaj, organizaciju sam uzeo danas, tako da evo 309.000, znači imamo već u sef, što je dosta dobro za Hitman, znači od nikakvog groba, znači samo od radenja Hitmana, imamo mač tu nešto sitno i substance, znači to će se popraviti naravno sve. Ide presvuci se bre, budi, mora se pritajiš. Čekaj, budem gangster. Hitman, uzet ćemo ovaj B-mixer, što nije loš skin, znači stvarno razbija. Samo mu noge ne odgovaraju, znači sve ne, ovaj, noge su mu malo tanke, ali dobro. Gdje ti je taj ovaj Schofield? Sad ću pogledam ponovno, čekaj. Moja meta, lokacija Zemun, naoružan da, nije u vozilu. Lokacija Zemun, pa on je u svojoj bazi, bato. Znači ako ubiješ 40.000, znači dobijaš 20k kod sebi i 20k ide u sebi, bato. Uglavnom, ko nije znao, pola zarade ide od Hitmana, znači ako ubijete metu, pola zarade ide vama i pola u sebi. Tako da, eto ga. Sad ćemo da ga mi izrešetamo. Sjedi onako nije okružen za onim njegovim kerovima. Ma ja sam ga ubio. Bila ovaj, koliko,
koliko su stavili na njega, 20.000 su bili stavili na njega. I Bato ja bio ubio lika, bili na zauzimanje i ubio ga. Stoje njih tako 20 oko njega i on samo parkira auto, izađe, krene do puca. I ovi njegovi članovi me gledaju, pazi još. Ja dođem i ubijem ga. I naravno kasnije je popio metak, ali bitno da je ga je likvidirao. Ga je ova budala nas puca. Strašno. A nemoj da smaraš. Sad me juri. Čekaj, tog fone nisam kucao. Čekaj mi da popravimo vozilo, da ne bude ovaj... stvari blizu. Sad uradi, idi AFK brzo. Neću to da uradim, znači to je ovaj... ne volim to da radim. Što da ne, mali zebam. Nije zbog snimanja ljudi, znači, nego stvarno ne volim to da radim. Pazi ovo sad. Ajmo, ode, ali ode mi sad i auto, nema veze. Idemo ljudi fix veh, znači nije sad iza nas, znači možemo fiksati. Znači možda nepostovanje prave koji je ovaj zec. Paul? Bolas. Joooo. Jebote, ovo normalno. Ovo barikada neka je. Pjuž. Zapalio si ga. Beži, beži. Beži tamo, neeeee! Ništa. Jel imaš ti gun, ja nemam gun. Ja imam, uzeo sam od mete. Idi, brzo poruči paket, ako možeš. Ne! Rokaj ga, pa šta ga gledaš, ubit će te sad. Pa nisam mogao ga pucao, nisam imao gun dobar, roci s diglom na daljinu, nisam... Nisam stigao prelacim na gun. Evo nekoga puca iz ga, pazi ove budale, ne mogu me ubiti. Eto, ubili su me ljudi, znači to je strašno. Skrenuli smo sa teme, ali dobro, znači nećemo izgleda juriti iz Schofielda, to jest možemo sad idemo. Idem ja odmah naručit paket još jedan. Sad ću ja da mu... Evo, došli pidijovci tu ispred. Otišli. Čekaj, idem ja da se portam. Čekaj, sedi onaj auto što je ovdje ispred. Pa da se portamo do Hitman baze. Šteta što se mijenja skin kad ovaj... Ort sam bio napisan, znači šteta što se mijenja skin kad vas ubiju. Ali šta ćete, tako je. Ajmo otvaraj bazu. Čiga, evo ga fazi. Fazi trči, ali ljudi laga server, znači bilo je na žurci oko 450 igrača, 500, ali znači užasno laga, ne znam zašto. Da imamo ko je ovaj, dobro. I dalje sam ljudi bolestan, ali nisam toliko, znači polako idem da ozdravim. Gdje si bre? Evo me. Ajde, idemo da pokušamo da upivamo. Ajde, probaj da uzmeš gun. Evo. Ako si na ovoj, na misiji. Nisam na misiji, nijedno. Idemo da imamo, tamo još u zemlju. Sad ću idemo, kor. Tako da je. On je... on je Dorčov. Gdje je sad Dorčov, majke mu? I to u autu. Tako da se vjerojatno kreće. Dedinja. Kaže dedinja, a mi smo bato u ovaj banjici. Stražite. Malo glupo namećeno, dobro. Ovaj debil oči da nam udari, eto. Koji kreten. Dorčov. Ne mogu da se setim gdje je Dorčov, majku mu. Uvijek odem na lokaciju i zaboravim gdje je posto. Sad ću opet pogledam da li... Prodajem da ja... Čekaj, sad ću ja da ga zovem. Ja... neću da si jedan. Sad je Zemun, super. Ne moram da ga zovem.
Znači idemo ljudi tajno komandom da ga ubivamo. Ajde. Znači čim dođeš ne gledaj nikog, znači pucaj samo u njega. Jel ovo on? Evo ga, da, to je on. Ali nećemo mi da ga ubijemo, bat nema šanse. Nema veće, pokušamo. Mnogo brzo ide savana, nema šanse da ga stignemo. Još tebi malo laga da koziš zbog servera. Dobro ljudi, uglavnom nismo ništa u ovom klipu odradili, znači i da nisam rekao, uzeo sam bio promotera ako ne zna. Tako da čisto da znate. Opet sam promoter i lider, znači opet je zarada nazad. Tako da to je to od klipa, znači ništa posebno nismo radili, ali eto, znači vidjet ćemo u sljedećem klipu da robamo banku nešto. Tako da vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav. Pozdrav.